Lepo, nije kasno da, iako ovaj predlog traje već skoro dve godine, da se sad usvoji. Evo, očigledno da nam je svima mandat pred kraj, tako da nije opasno, vi koji ste izabrani, mi koji smo izabrani, nećemo da budemo korisnici ove izmene zakona, ali bi bilo dobro, zbog mnogih primera koje smo videli, ne samo u poslednje dve godine, nego u poslednjih 20 godina, pa i više, od kad je višestranačje u Srbiji, a i pre, samo što pre to nije bilo interesantno, da je neophodno da ljudi koji se kandiduju za poslanike moraju da imaju lekarsko uverenje o sposobnosti za rad u državnim organima, što bi ovde bila izmena člana 44 stav 2 posle tačke 1, bila bi dodata tačka 1 na koja bi glasila lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za osnivanje radnog odnosa u državnim organima. Radi se o zakonu, o dopuni zakona o izboru narodnih poslanika. Da se to desi, recimo, da smo imali takav zakon, ne bi se desilo da imamo situaciju da neki koji optužuju druge da su bili u obuci kod CIA ili ne znam gde, oni izgledaju kao da su bili na obuci u jednoj instituciji u Nišu koja se zove Centar za obuku i deo je Vojske Srbije. Ima za obuku jedne specijalne vrste, kako bih rekao, organizama koji služe vojsku. Ja vidim po glasanju za prva tri predloga da iz razloga koji bi bili sankcionisani da postoji ovakvo pravilo u zakonu, da zbog toga nećete glasati za ovaj predlog zakona, ali ja vam garantujem da će prva normalna, zdrava, demokratska vlast izabrana voljom naroda da uvede to, a to znači da će retko ko moći da se pohvali da će još jednom biti izabran za mesto poslanika. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za 4, protiv niko, uzdržan niko, od 155, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila predlog.